Niko nije ostao ravnodušen. Ogin Amidžić, sinoć je emisija Amidži Show ugostio šest superfinalista koji su bili u samom vrhu Zadruge Peta. Među njima su bili i Dalila Dragojević i Filip Car. U toku telefonskog uključenja jedna gledateljka je kritikovala Dalilu, a ona je ušla u raspravu sa njom što se nije svidjelo Filipu Caru, pa je tokom reklama to je zamerio. Car je bio nervozan dok je Dalila razgovarala sa gledateljkom, pa je kasnije to je rekao. Ne možeš tako, okreni na za frkanciju šalu, rekao je car Dalili.